Poštovani gledalci, dobro vi nama došli u devetu slagalicu u 108. ciklusu. Veoma nam je drago što ste i večeras družite sa nama, a sa nama se još i ovde u studiju druže naši večerašnji takmičari. Sada je moment da i njih predstavimo. Boris Baćan, na poziciji plavog takmičara večeras sa nama, dobroveče. Dobroveče. Lep početak za vas u slagalici, do sada dve pobede. Tako je, dve pobede. Nada se će biti još. Jeste li zadovoljni ovim što ste do sada uradili? Jesam, naravno. Razmišljate li o sledećem stupnju takmičenja ili je to još uvek daleko? Ne bih smeo da budem takav. Dobro, koncentrišete se dakle na ovo što je sada. Tako je. Mislim da je to dobra taktika. Ja vam želim mnogo sreće i večeras, Borise. A njegov protivnik u večerašnjoj slagalici se zove Lazar Živanović. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Odakle ste, čime se bavite, da vas upoznaju malo naši gledalci? Ja sam Lazar Živanović, dolazim iz Mionice, učenik sam srednje škole koja je takođe u Mionici. Koliko godine imate? 18. 18, lepo. Jesi gleda kod vas slagalica? Redovno. Gledaju vaši drugari iz škole? Pa i većina, ne. Jesi takmičite? Pa takmičimo se između sebe često. Jeste se vi sami prijavili ili vas je neko prijavio? Pa sam sam, ali roditelji su mi naravno dopustili. I tako i treba. Mnogo nam je drago što ste ovde večeras sa nama i sada ćete pokazati svoje znanje. Srećno! Hvala vam. Poštovani gledalci, eto kao što ste imali prilike da vidite, imamo dva momka, puna znanja, nadamo se, i sada će oni večeras odmeravati snage, naravno, u znanju, a prva igra je slagalica. Na potezu Boris, da vidimo vaše slovo u slagalici. Izvolite. Hvala. Stop. Evo, Boris, ovih slova. R, A. Stop, stop. J, I. Stop, stop, stop. P, U, A. Stop, stop. Š, I. Stop, stop, stop. N, A, Č. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo šta su naši takmičari uradili u ovoj igri. Borise? Samo šest slova. Lazare? Također šest. Dobro, da čujemo Borisa. Pušači. A vaša? Ista reč. Ista reč. Da li može da se desi da je to naša reč? Ne može. Naša reč ovoga puta ima 10 slova i to je reč pijačarina. Idemo na vaš deo. Jeste spremni? Spremni. Da vidimo vaše slova. Stop. Stop. Evo vaših slova sa A. Stop. NG. Stop. Stop. Iđ. Stop. Stop, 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 stop. R, I, S, T. Vreme. Vreme nam je isteklo. Šta kažete? Samo 7. A vi? 9. Izvolite. Gastritis. Gastritis, vaša je bila? Građeni. A da vidimo našu. Naša reč ima opet 10 slova i to je reč internista. I
vidi sada je Boris bio bolji u prvoj igri ili tek smo na početku i ovo ništa ne mora da znači. Idemo odmah na igru Moj broj. Birate vi. Stop, stop, stop. 975 tražimo, možete koristiti brojeve. Stop, stop, 6, 7, 4, 1, 10 i 75. Vreme. Vreme nam je isteklo. Vaš broj je? Tačan broj. Vaš? 766. Borise? Otvorena zagrada, 7 plus 6, zatvorena zagrada, puta 75. To je to vama još 10 poena, mi smo računali na isti način. I evo nas već kod drugog dela igre, birate svoje srećne brojeve, izvolite. Stop. Stop. Broj koji tražimo je 626, možete koristiti brojeve 5, 6, 7, 3. Stop. 20 i 100. Vreme. I vreme nam je isteklo. Imamo li tačan broj? 627. Šta vi kažete? Tačan broj. Boris, još jednom da još čujemo u ovoj igri. Otvorena zagrada, 100 plus 5, zatvorena zagrada, puta 6, minus 7, plus 3. Da vidimo. Vama još 10 poena, a mi smo računali ovako. Otvorena jedna zagrada, 100 manje, u zagradi 6 plus 5 i zatvorene dve zagrade, puta 7 i plus 3. Dođu smo i do treće igre za večera. Znate, reč je o igri korak po korak. I prvi korak sada čitamo za naše takmičare, a pre svega za Borisa. Slušajte. Koristi se u medicini. Izvolite. Skalpel. Ne već. Možda dalje. Idemo dalje. A takođe i u prehrambenoj industriji. Izvolite. Špric. Ne već. Nož. Ne, idemo na treći, ima svoj sir. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo četvrtog. Prijaju i vlažna i tamna sredina. Borise? Dalje. Lazare? Možda pijavica. Ne, idemo dalje. Neprijatelj je zimnice. Izvolite. Salata. Ne već. Dalje. Pretposlednji korak glasi spada u carstvo gljiva. Kažite. Pečurka. Ne već. Dalje. Evo na najlekše koraka naziva se još i plesan. Buđ. A to je buđ. Tako je. 5 poena za vas, Boris. Da vidimo koliko će poena osvojiti naši takmičari u drugom delu igre. Lazare, prvi korak za vas. Slušajte. Ima svoje fabrike. Automobil možda? Ne već. Čokolada. Ne, idemo dalje. Ima svoje mleko.
Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Soja. Ne, korak broj 3 glasi ima svoju košuljicu. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Naredni korak je patentiran je početkom 19. veka. Lazare? Dalje. Boris? Dalje. Naredni korak da olakšamo malo najpoznatija je Portland verzija. Lazare? Dalje. A vi? Cement. Cement, tako je. Dobijete poene u ovoj igri i da otkrijemo posljednja dva koraka Borisa. Oni glase kod nas, njegov je grad Beočin. To je vezivni građevinski materijal, neizostavan u betonu. Cement. Da vidimo koliko će sreća biti naklonjena našim takmičarima u igri skočku. Počinjemo od vas. Tri karova zvezda. Jedan pogođen. Karo i tri srca. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Pik karo, srce pik. Tri pogođena. Pik karo, srce tref. Nađi ti mesta. Tref karo, srce pik. To je to. Poeni za vas. Lazare, na vas je red. Izvolite. Dva skočka tref. Dva skočka, tref i? I tref. I tref. Dva skočka, dva trefa. Dva pogođena nisu na mestu. Tref, tref, pik, pik. Da vidimo. Ništa. Dva srca, dva skočka. Tri pogođena. Srce, karo, skočko, skočko. To je to. Poeni za vas i to prvi poeni i to odmah 15 poena. Odlično, Lazar. I došli smo do igre znanja, naše pete igre. Evo odmah prvog pitanja. U kom je padežu imenica u sintagmi ispunjen srećom? Borise? U akuzativu. Ne, tačan odgovor je u instrumentalu. Idemo na drugo. Pod kojim je pseudonimom nastupao pevač Ljubiša Stojanović? Tačan odgovor je Luis, pitanje broj 3. Koji je naučnik rekao, dajte mi oslonac i dovoljno dugačku polugu i pomerit ću svet? Tačan odgovor je Arhimed, evo i četvrtog godina. Šta se obično pije iz fićoka? Šta kaže Boris? Rakija, alkoholno piće. Rakija, tako je, idemo dalje. Na koliko se sati pije lek kada lekar propiše 3 puta dnevno? Izvolite. Nos. Tačno, idemo dalje. I šesto pitanje za večera glasi. Koju je titulu imao španski diktator general Franco? Šta kaže Lazar? Možda konkvistador. Caudillo. Idemo na sedmo. Iz koje zemlje poreklom književnik Milan Kundera? Tačan odgovor iz Češke, evo i osmog odmah, koji igra glavnu mušku ulogu u filmu Halo taksi iz 1983. godine. Izvolite. Bata Živojinović. Ovo je tačno. Pretposlednje pitanje za večeras je. U kojoj pustinji žive Tuarezi? Tačan odgovor je u Sahari i posljednje pitanje za večeras glasi. Koja država postoji bi na borilačke veštine džiu-džicu? Izvolite. Japan. Tačno. Evo i posljednje igre za večeras. Asocijacija kao šlag onako na kraju svakog takmičenja. Evo, izvolite. Hvala. Polje A2. A2, koleno. Pod A, zglob. Ne, idemo dalje. A3. List, koleno list. Noga, pa da. Noga. Hoćete možda konačno da probate, Lazare? Možda... Dalje. B4. B4, žila. Možda konačno stolica. Ne. B3.
Glava. Vrat pod B. Ne. Borise? B2. Ahil? Peta. Peta, naravno. Stopalo konačno. Tako je. Odlično. Bravo, Borise. Rešenje kolone V puž, rešenje kolone G atletika, konačno rešenje stopalo. Stopalo je deo noge, a peta je deo stopala. Stopalo je deo tela uz pomoć kojeg se puž kreće i bolest atletsko stopalo. I red je da vi počnete svoju asocijaciju. Lazare, izvolite. A1. A1 grožđe. Vino poda. Ne. Borise? A4. Greška? Dalje. Ko je vaš? A3. Rišelje? Dalje. Birate vi? B4. Smer? Pod A, kardinal. Tako je. Pod B? Dalje. Izvolite vi? B3. Ali vredan? Dalje. Ko je vaš? V3. V3. Dodatak? Pod B1. 1. Kardinal 1? Dalje. Lazare? V4. Budžet? Pod V novac možda. Ne. V2. Mobilni? Dopuna pod V. Dopuna, kardinal 1. Zakon konačno. Ne, birate vi, Lazare? V4. Mansarda? Dalje. Izvolite. G3. Kuhinja? Dalje. Ko je vaš? G2. Sobe? Dalje. A vi? Ono što je ostalo u stvari. Dvorište? Dopuna kardinal 1. Dalje. Lazare? Dalje. Imamo i mansarda, kuhinja, sobe, dvorište. Izdavanje pod G. Ne. Lazare? Hotel možda pod G. Nije. Pod G kuće? Nije. Apartman pod G? Nije. Ajmo dalje. Nekretnine. Garaža pod G. Kako? Garaža. Nije. Stan možda pod G. Stan. Dođe smo do stana. Šta je sad konačno? Dopuna stan, kardinal 1. Kredit možda konačno. Ne. Borise? Dalje. Lazare? Ne. Dobro, možda je bilo malo teže. Konačno rešenje je broj. Kardinalni broj, broj 1, doputski broj i broj stana. I to je bilo sve za večeras od ekipe TV Slagalice, bar što se tiče takmičarskog dela. Sada je red da vidimo koliko su naši takmičari poena osvojili večeras u ovoj Slagalici. 132 poena osvojio Boris, Lazar 18. Borise, treća pobjeda za vas. Kakvi su utisci? Pa, dobro je, dobro je. Sviđa mi se kako sam igrao danas. Protivnik je kvalitetan, ali dosta mlad, tako da za njega još ima prilike. Ima vremena. I biće. A vi ste stari, pa nema vremena. Pa ima i za mene. Dobro, za vas će svakako, pretpostavljam, biti vremena i u četvrtfinalu, ali vas vidim svakako i sutra uveče. Mnogo sreće. Hvala. Lazare, jeste svi malo uplašili? Pa, trema je uradila svoje. Pre svega, želeo bih da čestitam protivniku, bio je sjajan. A jednostavno trema je uradila svoje i... Ali to se dešava. Pa, dešava bar je divno zaista iskustvo, ako ništa. E, hvala lepo. Hoćete nastaviti da nas gledate? Naravno. Dođite nam opet. Hoće. Malo se oslobodite te treme, pa malo još koju godinu, pa dođite, može? Hoćemo, hoćemo. Ovo je poklon za vas od Vulkan izdavaštva, knjiga ilustrovane istorija Srba. Pozdravite svoje mesto i vidimo se. Hoće, hvala vam. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras od ekipe vašeg omiljenog porodičnog kviza, a naravno možete očekivati novo druženje sa nama već sutra uveče. Lepo provedite ostatak večera i vidimo se. Prijetno!